Šta je smislio? Čekaj, malo mi teže izlazi posle. Malo ga teže vadim. Malo ga teže vadim. Eto, Sad ne smije da izađe, pa a? neće mi da se. Čekaj da probamo sa Jel to čarobna lampa, Vladino? Ja ubiću se. Evo ga! Braćo Srbi! Ugledajte se na braću Nemce, da i mi napravimo ovako nešto. Ali da bismo mi napravili ovako nešto, prvo, braćo, mora neko od vas i da umre. Ubijamo. Zato ne stidite se uopšte, javite se, položite svoje živote, da mislite da učenici dolaze jednog dana i turisti i u našu Srbiju. To shvatili smo, ali moraš jebati Živjela nešto. sloboda, kasnije će dobrovoljci da se jave. Neki od vas će i da poginu, Evo ja, a neki evo od ja. nas će da se vrate.